Jer ako neko te drži vezanog, pa ti se žališ, to je dobro. A šta ako je alternativa da te prži? Dakle, ako se mi žalimo na briselski sporazum, to je dobro. Ali ako je to, se odbacuje da bi se desilo ono što rade Amerikanci, da su pustili Šiptarima da okupiraju sever van, što ne piše ni u briselskom sporazumu, i da ovaj proganjaju ćirilicu, blokiraju dinar, pa vraćaj se na briselski sporazum, ne znam da li se razumemo, kao neku muku koja je privremena, ali je... Dobro, ali ove opcije da, nisu opcije. Sve u skupštini. E, vidite, ove opcije postoje na papiru i sada da vidimo kako one postoje u praksi. One postoje u praksi na taj način što su neki od njih svojom igrom tela, dakle, opredeljenjem za druge saveze, dovele u pitanje esenciju svog stava. Dakle, ako POX ima kao svoj program protiv Scholz-Macronovog plana, protiv NATO-a, protiv ustupaka vezano za pridruživanje Evropskoj uniji, protiv neoliberalne, neomonetarističke koncepcije. I za Srbiju monarhiju. Dobro. A priklonio se saradnji sa većim savezom u kojem je 80% subjekata suprotno toga. Mislim, recimo, to može da bude ranije, ne znam kako se to zove, ne davimo Beograd, odnosno protiv nasilja. Protiv nasilja. Da. Ti na taj način zapravo podsjećaš na one četničke jedinice iz 42. godine koji drže sliku kralja i otadžbine, a sarađuješ preko Ljotića sa nemačkim okupatorom. Mislim, ti figurativno pališ sveću ne znam, za saveznike, ali ti u stvarnosti, dakle, sad se postavlja pitanje, čak i tih faktora nisu crno-belo, do koje mere je iznuđena saradnja, do koje mere je to deo nekog plana. Dakle, vi uvek imate alternative, ali ne možete doći trgovinom do toga da ponišite svoju suštinu. Dakle, dok je god sve jedinke trećeg puta se pridržavaju kao oče naša osnovnih elemenata, a to je neprihvatanje Scholz-Macronovog plana, skepsu i nedobronamernost kao iznuđenoj kategoriji briselskim sporazumom, jeli, suprostavljanje ugrožavanju naših identiteta Republike Srpske i srpskog elementa u Crnoj Gori i tako dalje, i tako dalje. Dakle, vi ste još uvek u toj esenciji. A određeni igre se mogu računati taktičkim ustupcima. Kao kada je su Dveri rekla je, mi idemo na izbore beogradske sa Dosta je bilo. Recimo, eto, to je jedan pragmatski cilj, kao kad neko ide, ne znam, noću do Ceraka i kaže, evo ja ću da idem s ovim čovekom da podelim taksi, iako normalnim okolnostima se ne bi pozdravio jer je loš čovek. Dakle, to su ti neki pragmatski elementi koji su možda negde neophodni, ali je veliko pitanje koje. Dakle, se vratimo za ovu situaciju. Ovaj režim ne može da ima. I zato je potrebno znanje. Znate. Ne može da ima ne može da ima prelaznu ocenu za to što radi. Dakle, njihova je teorija dobra priča, načinu. Angloamerikanci su loši, jeli? Mislim, tako prenose mediji koje mi gledamo, dobar deo, ne znam, ovih medija o kojima govorim njihovi, dakle, oni ne govore da sarađuju sa NATO-om jer ga vole, nego kao to je iznuđeno. I dobro, to daje nama prostor makar za neko delovanje. Ali u suštini stepen ustupaka koji se daje oko Kosova i Metohije, oko makroekonomskog modela, oko kadrovskih rešenja vođenja privrede i njene koncepcije, oko demografske politike, pa onda idemo dalje, migrantska pitanja i sve ostalo, ne vidim da se tu postižu neki opravdani dostignuće. Znači, pre bi se činio utisak da bi možda neka žuta vlast više uspela uz Valcer Štrausa, nego što ova vlast uspeva uz kokardu ili, da kažem, neku multipolarnu priču. Dakle, bitan je i taj učinak. Tako da oni uz zvuke muzike mi tonemo kao Titanik. I to je sad stvari da vi uđete u materiju
i analizirate položaj bankarskog sistema, poslovnih banaka, centralne banke, a to mogu ljudi koji se samo razumiju. Da, dobro, to su ekonomske teme, ali veoma ja važne. Teo, da, ja sam da. Teo da se fokusiramo na političku da, priču. Da, znači u ovom slučaju... Znači, ti si pomenuo sada ove opcije i sve ostalo, očigledno da postoji neka, neko slično razmišljenje između režima i ove najveće grupacije druge po veličini ove Srbije protiv nasilja u pogledu evropskih integracija, neko čak pominje u pogledu Kosova, odnose prema Rusiji i svemu ostalom, ali... O to što drugo što ste naveli, to je nije javno, ali postoje sumnje... Da, pa to kažem, da. Da. E sad, ove neke opcije, dakle, pomenuo si Novi DSS, pomenuo si mi u dvema frakcijama sada... Ti si podržao Dveri na ovim izborima, oni nisu prošli cenzus, oni sada se verovatno spremaju za te lokalne izbore, kao i svi ostali. Pomenuo si tvoj, bilo je u medijima, čak i direktno u prenosu je bilo da si ti bio u sukobu u stvari sa nekim ljudima iz pokreta Mi. Da, ne, to je bilo sa Stanovićem na ličnoj osnovi pre 6 godina, ali je poruka tog sukoba bilo da je on tada plasirao statut koji je nedemokratski i da se to ponavlja. Samo je to bilo u pitanju. Dakle, sličnost je bila u tri detalja. Prvi detalj, statut. Dakle, prosto mislim, taj statut je unikat. Znači, vi ste bili u zajedničkoj organizaciji. Pre 6 godina, da. Stičemo okolo, sad sam pričao o tome, mogu sad kažem u 2-3 minute. Dakle, ja njega sam znao pre toga više u deceniju i on ima jedan talent koji je verovatno pozitivan. On vrlo pozitivno reaguje na ljude. Koliko je to iskreno, to je druga stvar. Znači, vi kad se sretnete sa njim, on ima tako se postavi da je najsrećniji što vas je video u životu. Verovatno ima deo istine, a ima deo i možda glume. I on na taj način, pazite, to je talenat. Sasvim ozbiljno govori, ja ga kad sretrem, ne znam, u ruskoj ambasadi i negde, znam ga povrlo, o, gde si imenjače? I vi zapravo, on tako komunicira sa velikim brojem ljudi. To je jedan talenat koji je verovatno neophodan za ljude koji se kreću površno sa velikim brojem ljudi. To je na, pazite, ja sam prilično uzdržan i ne stupam tako lako u kontakte, a sa takvim kontaktima on može lako da... Znači, neposredan čovek koji nema velike pregrade, lako stupa u kontakt, kako si prijatelj u ovo, ono, i to da neki rezultat, naročito ako znate da imate neku sličnu geopolitičku potku. Znate. Tako da je on, ja sam bio jedan od velikog broja ljudi koji je imao pozitivan stav o njemu, utisak da on nešto radi za srpsku stvar, i vi ga sretete jednom u nekoliko meseci, čujemo se telefonom, i onda je on proteran iz Ukrajine, i snimljena je emisija Goli život kod Marića sa njim, gde je iznete podaci koje on meni pričao da kako je izvršen Majdan, da su njega navodno Albanci preko 10. sektora stavili na poternicu da ga jure, jel, zato što je on Srbin i prorus, i da se jedva izvukao živu glavu. I to je naravno nešto što je izazvao simpatije kod ljudi, jer pazite, čovek koji je progonjen zbog geopolitičkih stavova, nesporno da je on pomagao tamo neke demonstracije u par navrata protiv Kosova i Metohije. To su radili masovno naši ljudi i ovih gde sam ja bio u Norveškoj. To bi se nešto uobičajeno. On je to umeo lepo da plasira i mi smo imali načelno, dakle, nedovoljno poznajemo čoveka, ne znamo od čega živi, ne znamo šta radi do kraja, ali da je on neki čovek koji se bori za srpske i ne ide iza ruske interese. I kao takav, on je bio jedno nasmešeno dobro lice. I ja se sećam, kad je on imao taj problem, ja sam pokušao da mu pomognem, naravno, koliko sam mogao, i organizovao sam mu neke susrete ovde u Srbiji kad je došao. Znam, pomogao sam mu da ide na drugi program državne televizije u Republiku Srpsku. To je 3 dana ideš tamo, dobiješ i hotel. To se emisija zvala Besjednik. Ja sam 3 puta tamo gostovao, bio sam, preporučio sam njega. Onda organizovali smo neku večeru u Novom Sadu, donatorsko, neki ljudi da pomognu tu saradnju sa Rusijom. Njegova je glavna stvar bila da je on tvrdio da ima link ekonomske saradnje sa Rusijom. Pa sam ga vodio sa prijateljima dole u Župu Aleksandrovačku, pa se sećam, imali smo u Konaku, Kneza Miloša, neku zajedničku večeru. Dakle, pokušao sam, jer je Rusija privlačna kod naših ljudi. I onda je on bio simbol neke veze.
tada sam stekao utisak da on nema velike moći. Znači, da je on i dalje dobronameran čovek, jeli, zašto ne bi bio, ali da nema više moći. Dakle, da je oduzeta mu je navodno imovina, to su se bila naša neka pretpostavka. I najzad dolazim u 2018. godine, idem na turneju po Skandinaviji i saznajem da se formira neki pokret. U čemu se radi? Vlast Cvetkovića je samo tad i nikad više formirala parlament srpske dijaspore. To je bio u redu 2008. prilike. I sad sve teritorije sa dijasporom su davale poslanika za taj apstraktan parlament. Koliko imaju približno, tako da je ovi dijaspore, Nemačka je davala 4, Švedska 2, Norveška je davala 1, Ukrajina 1 i on je izabran tu u Ukrajini. Ovi moji prijatelji iz Skandinavije su izabrani i oni su sad apstraktno sarađivali. To je uglavnom bio video BIN ili se 28. juna prime kod ministra za dijasporu i onda je sve to ukinuto. Ali je, sa šta je interesantno, da je na jedan interesantan način on kao jedan, ne znam koliko tu ima 100 tih poslanika, izabran za predsednika tog parlamenta. To je jedan vrlo interesantan fenomen, jer njega ljudi zapravo kao ni druge ne znaju. On je tamo u Ukrajini da ima vrlo malo ljudi, on je taj jedan koji je odskočio, izabran, i onda je on proteran, i onda je on stalno, iako je istekao mandat tome. Dakle, ja sam zaista ovde pričam kao pincetom kako jeste, bez zle namere, onda je njemu vremenom počeo da lapi taj uticaj, jer je ukinut parlament, ukinuto ministarstvo za dijasporu, naprednjaci su ukinuli ne samo ministarstvo za dijasporu, već i ministarstvo za Kosovo. Ali je za Kosovo i Metohiju ostala kancelarija, a za ovo nije, nego je pre ministarstvo spoljnih poslova bilo jedno malo da je. Dakle, ovako, na taj način on gubi neku prepoznatljivost, bilo šta, i on dolazi na ideju sa nekoliko poznanika, interkontinentalnih, preko tog iskustva, da oni naprave udruženje građana, kao što imamo, onako, pok, da ga registruju. I oni su to uradili i to je nazvano ROD. E sad, kako sam ja išao na tu turneju po Skandinaviji i onda smo imali jedan zajednički ručak, ko mene onako znaju ovi, on kaže, ajmo i ja, iako su tu ljudi govorili iz dijaspore, da budem predsednik političkog saveta, da okupim 10 intelektualaca, da to bude politički savet, ja kao predsednik budem deo predsedništva, i onda taj pokret zaživi, on je tek krenuo. I da skratim priču, ja sam bio kao neka vrsta i potparola, imali smo neke nastupe, onda mi zajedno sastavimo, i to je stvarno funkcionisao on, kad hoće, može da bude vrlo kvalitetan, da kažem, da ne idemo sad crno-belo, znači čovjek može da bude vrlo razumijem, mi smo vrlo fino komunicirali, ja bih ga pohvalio za jednu epohalnu stvar, ODKB, to je proruski NATO, je održao 2010. sesiju u Beogradu, samo tad i nikad više. I sad kako je general Delić, ja sam tad bio pri, odnosno bio sam članovog odbora SNS-a, među tih 100 stavnih članova, tad je Toma bio predsednik i onda je Skupština Srbije održala sesiju sa ODKB-om. A general Delić, moja malenkost, ne znaš, mi smo bili ime SNS, onda su bili ovaj što drži Srbija gas, moj drug, Bajatović, da ja se čujem, on je bio isto u ime SPS-a, onda su bili u ime Radikala i došli su svi, a Mićunović je zaključao Skupštinu, pa smo bili u medija centru na Terazijama. I ono što je interesantno, došli su predstavnici ODKB-a sa opunomoćenjem i Dragan Stanojević je bio jedan od predsedavajućih u sesijama. To je postiguo jer ima tamo neke veze, drugo, dobar je sa generalom Delićem, nas i sa nama, i onda je on već bio jedan onako okej lik, mislim, budemo realni. Mi smo ga smatrali tako.